ruku ide jedna vubelo. I ti li si za maženje? Ne, mažena sam. A da ne si u nekoja sekta? Ne, ovo je pobednička ta boja za izbori. A, se furaš u Gandhi film. Pošovi su protokolovo se u Shaolin film. Sakam da znam, da li imame jaka koalicija? Ma, ludilo čoveče, Tito Stole i Đore, kao Raja, Gaja i Vlaja, totalen Disneyland, a i ona se opatka da bi je strava. Pa ja ni na LSD takve stvari ne smišljam. Garant ste čitali Mikijev zabavnik? Znači, ke pobedi me? Pa ne glasa deca na izbori. Znači, nema spas? Znači, pak će morate nazad kaj Branko kockica u gradenka.